Vas sam prošli put pitao, koliko je sati, izvinite? Ne se sećate kad sam vas pitao? Ne, niste pitali. A tu je bilo, more da sam pitao. Bilo je rado, ne ja. E, li imate sat? Ima sat. Koliko je sat? Ajde pogledajte. Pa ću da vam kažem zašto. Ovo je jedan. 12 i 25. A ovde? Pola tri. Evo je gospođa. Još uvek je pola tri. Mi smo zastali u... Care, care, koliko sati je? Sećate se kad sam pitao? Da, sećam se. Ovo stoji ovako. Što ste mi rekli, išao sam da vidim da li je Vasa tamo, deda Vasa. On je čovek u pensiji. Njegov sin radi u školi Sveti Sava. Radnja katanac. I od tada, evo, zato sam vas pitao koliko je sati. Ali to je bila neka gospođa koja je prelazila tad, vas nisam pitao, pa sam pitao. I ovo stoji ovako. Ovo stoji, već možda i dve godine, sećam se našta. Dobro. Kao i sve ostalo. Jeste vi zagledali nekad da ne radi? Je vas interesuje kada vidite koliko sati pa pogledate gore? Znam da ne radi godinama. Godinama. Pa deda Vasa kako otišao u penziju. Dobro, hvala vam lepo.